Ilke, mislim da prvi put, a nije nam prvi put da radimo, ali prvi put radimo u Novom Sadu, da? U Warrior Gymu. Prvi put, jeste tako, smo bili u BG-u, evo sad došli kod Zokija. Zoki je moj trener za stand-up, evo već radimo, već slagaću te jedno dve godine sigurno, individualno, kad god sam ovdje u Srbiji, svratim kod njega i mogu stvarno da kažem svim ljudima koji žele da rade malo boks i kickboks, da dođu u Warrior Gym, po meni najbolji gym za stand-up u Srbiji. Zapravo, moram da se ispravim, nismo u Novom Sadu, nego u Veterniku. Veterniku, tako je, Malo ljudi zna da sam ja sad u Novom Sadu. I onda, da, ja sam se iznenadio isto, da. I onda je ispalo dobro što si, dogovarali smo se juče i nikako da se dogovorimo, jer ja sam sad vrlo retko u Beogradu i onda lepo ispalo što si danas došao ovde da odradimo ovo intervju. Elem, prošlo je više od godinu dana, dakle od KSV-a se nismo videli. Jeste, od onog prvog KSV-a. Da, od prvog KSV-a, jeste, tako je. A svašta se izdešavalo, ja sam se preselio u Novi Sad, to je manje važno, kod tebi se svašta izdešavalo, ti si sad u Švajcarskoj, mislim ti si gravitirao između Srbije. Dugovica, da. Iz Švajcarske, sad si već dugo vremena bio tamo, za vreme karantina si isto bio tamo, dopisivali smo se. Kako je to sve prošlo, kako je to uticalo na tebe u tom periodu? Pa, mislim, kao i na sve ljude iz raznih sfera života, ono, generalno sportisti su ono, bili svi u problemu. Zbog treninga, teško je trenirati u kućnim uslovima, ali opet sam ja imao neku sreću jer prijatelj gore u Bazelu ima svoju malu dvoranu i imao sam pristup njoj da ostavi mi ključ nesebično i dao mi je svoju salu na raspolaganju 24 sata, tako sam ja još dobro prošao jer sam svaki dan trenirao, imao sam salu, nisam morao kući da smišljam neke treninge, tako sam ja trenirao što se kaže pun gaz, do duše bez nekih sparinga i toga, ali sam dosta radio na nekim drugim segmentima tehnike, drila, rada na vreći, kondicioniranje i ostalo. Trudio sam se da budem na nekom, ajde kažemo, 70% moje maksimalne forme, da održavam to, jer sam pretpostavljao čim ovo stane, da će vrlo brzo biti neki event koji, gde neće biti klasika, ono, pripreme 2-3 meseca, nego će biti 5-6 nedelja maksimalno za spremanje. Tako da je bilo okej, okay. Meni je okej okay prošlo sad. Ono što čujem, ljudi su imali različite iskustva, neko je bio u totalnom problemu, treniraju u podrumu, neko u stanu, ljudi su se snalazili, jako je teško, ali kad sam vidio da je i fudbal stao, onda mi je bilo sve jasno. Da, i onda su kod nas napravili derbi i napravili sranje, zarazili ljudi. To je specifična tema. Da, nećemo o tome, na taj način bar ne. U međuvremenu se svašta izdešavalo, ti si promenio i klub, napravio se novi klub, a ja baš nešto razmišljam, ti si jedan od boraca koji je promenio najviše, malo ne, sve klubove u Beogradu koji postoje, osim možda dva. Pa pazi, ova ekipa je ostala ista, ekipa boraca i sparing partnera je uvijek ostala ista, znaš. MMA Akademija onda je samo promenila naziv, isti su bili treneri, isto je bilo sve u MMA klub Crvena zvezda, pa je onda ta ekipa ne na našu inicijativu se raspala, tadašnji trener je raspustio klub, mi smo završili praktično na ulici, onda se pojavila sinergija sa Car Dušan Silin, sa Kamenim, posle toga smo mi, znači ekipa koja je došla, samo je produžila neku svoju putanju i otišli smo u Ahile Gym, ekipa je sad ista, apsolutno, znači od trenera Save Lazića, Vasketa, Stefana Negucića, braće Milana i Marka Radakovića, braća Krsto i Stefan Bukumirić i Aleksandar Janković, drugi nadolazeći amaterski borci ovde u regionu koji će sigurno ostaviti ogroman pečat, pogotovo mali Miki Baždar, Vojče, Veki i ostali momci, da se neko ne uvredi, Luka Mali Pisarić i ostaje se neko ne uvredi, da sad ne zaboravim nekog. Tako da mi smo praktično svi na okupu i samo je sad glavni trener Savo Lazić. On će voditi klub, napravit će se sinergija sa Vinom, Vukim, Nemanjom, Aleksićem, tu je Aleksandar Kukolj, naš prostorni džudista koji je naš novi domaćin. Tako da ekipa ljudi je ista, ja s Vasketom treniram već 10 godina i svugdje smo zajedno, tako i sa, ne znam, Markom, tako i sa Stefijem, Jankela i Savo su kasnije došli iz CDS-a, ali ekipa je za mene ista, tako da se na meni iskreno ništa nešto bitno ne menja. A šta se tu desilo? Kako je došlo do, ajde kažem, cepanje ili odvajanje?
Principu ništa, ne mu kažem da, da su to neke velike bitni razlozi, jednostavno Savo Lazić kao trener koji uvek ima želju da, koji u stvari ima i veću želju da bude uspešan kao trener nego kao borac, imam verovatno malo drugačiju filozofiju u odnosu na našeg prošlog trenera Ivana Đorđevića Icka, koji je pravio, da kažem, stvarno čudo u ono vreme, jer je od rvača, trenera za rvanje, postao jako dobar trener za MMA. To je neka njihova, kako da kažem, ne mogu kažem nesuglasica, jednostavno čovek ima želju da otvori svoj klub. I kao i Vaske, Vaske je isto borac, kao što i moja želja da sutra jedan dan otvorim svoj klub, da imam neku svoju, svoj hram, svoju dvoranicu, da ću isto moći da podučavam ljude, da živim od toga. Svi imamo preko 30 godina, ja imam porodicu, ženu, dvoje dece, Vaske ima porodicu, ima, isto ćerku, sad je Krle postao otac, isto ima sina, svi smo ljudi kojima opet treba neka finansijska konstrukcija, evo u ovakvim situacijama kao što je korona, prosto morate živeti od nečega, tako da je sasvim razumljivo da i Krle, Igor Krstić, isto njega nisam spomenuo kao borca, naš kondicionirani trener, otvori svoju salu, jer je apsolutno zreo i apsolutno se izgradio, izbrendirao u ovom svetu, uopšte kondicioniranja i, borilačkih sportova, tako i drugih sportova. Jednostavno, dečko otvara svoju salu, zarađuje svoj dinar, zna zašto živi, zna zašto se bori, to je za njegovog novog sinčića, tako da želim mu svu sreću. Kažeš, otvorit ćeš jedan svoj klub, ali ti si već imao svoj klub, Alfa Mail. Imao sam, da, imao sam dok sam bio u Beogradu, ali naprosto jednostavno nije fair prema meni da sam ovde 6 mjeseci, 6 nisam, i onda ti momci koji dolaze u klub dolaze zbog mene, da bih ja trenirao, ja sam trenirao te momke 5 godina, imali smo odličnu atmosferu i odlično, sa dosta njih sam i dan danas u kontaktu, dosta njih je ostalo u sportu. Nikola Živanović Žika, može ga ti znaš, on je sad pomoći trener Krleta, isto je s nama Ohilev bio, on je bio kod mene prvo, bilo je to još par boraca momaka koji su se takmičili, ali ono, ispao sam fair i korektan, ako sam ljudi, trenutno moj život baziran u Švajcarskoj, s porodicom, nije fair prema vama da ja dolazim ovde i treniram vas neko vreme, pa neko vreme da oni očekivaju da ih ja treniram, tu da me neko menja i ostalo, tako da, nažalost, taj klub je sad preseljen u Švajcarskoj, tamo isto imam svoj klub, držim treninge momcima već 3 godine skoro i imam svog pomoćnog trenera gore u Švajcarskoj koji me menja dok nisam tamo, tako da sigurno jednog dana ako mi ovde bude baza ili gore u Švajcarskoj ću imati isto i svoju neku priču, da li u sinergiji sa samim basketom, da li nešto svoje, o tom potom, verovatno će to biti Švajcarska jer je realnije finansijska konstrukcija, realniji su uslovi, realnije za život, ali o tom potom, sigurno da ću ostati u sportu. Kako sada stvari stoje, s obzirom na to da su kod nas ponovo pooštrene mere i da pandemija nikada praktično nije ni stala, nerealno je očekivati da će ovde biti nekih takmičenja. Kakva je situacija sa inostranstvom? Vidim da ima nekih ponuda, da ima nekih... Tako je, u pravu si. Pa ja mislim da najveća razlika između toga što u inostranstvu su opet jači sponzori. Uopšte MMA sport je u nekim inostranim, pogotovo zapadnim zemljama, već je na već dugo godina, pogotovo Poljska, Rusija, Amerika, eto sad Azija, je jako priznat i popularan i onda ljudi imaju smisla da rade eventove kao što sad UFC radi studijski, kao što KSV radi studijski, da ljudi kupuju pay per view i produkcija na TV-u i onda oni naravno da i dalje imaju, da kažem, finansijsku dobit i imaju smisla zašto da organizuju te eventove. A ovde je to malo problem, ovde ako ne prodajete karte, ne punite hale, teško će ti poručiti sponzore, nacionalne televizije neće da se zauzmu da prenose ovako nešto i jednostavno treba neki ozbiljan studio gde vi možete to da ispratite, a opet da te organizatore, kako da kažem, da se to isplati. Sad vidio sam da je SBC odradio neko takmičenje, Megdan je najavio za septembar, ja se iskreno nadam da će se nastaviti, zašto je toliko ima nadolazećih boraca i nada i mislim da treba da se takmiče, eto sad je FNC u Zagrebu, to nas očekuje, ne znam kada će izaći intervju, očekuje nas sutra borbe u Zagrebu, Vaske Petruščeka i Ankele sa Kroatom. Tu je taj neki Armagedon projekat, isto sam vidio, meni je to jako interesantno i mislim da to treba uopšte regionu, Balkanu, celom području, takve stvari trebaju.
ti nisi odlučio ili iz nekog razloga nisi mogao da ideš u Zagreb ili jednostavno... Nisam mogao da idem u Zagreb, prvo zato što je malo problem zbog granica, zbog tih testova koji trebate da imate test koji je validan 48 sati, teško je uopšte naći test gde ćete vi odraditi, gde ćete imati tako brzo rezultate. Rezultate se dugo čekaju, to je jedna stvar, a druga stvar je rizik karantina. Kad se vratiš u Srbiju, možda ćete čekati karantin od 7 ili 14 dana, a ja to trenutno sebi ne mogu dozvoliti jer sam i ja takođe u pripremama. Trebalo bi da se borim u septembru, nažalost, protivnici koji su bili planirani za septembra su otkazivali. I ovaj, čekam sad, eto, svaki dan čekam nešto, obavestit ću te naravno, da. Čim bude potpisan ugovor, obavestit ću i svoje pratioce i simpatizere koji me prate i bodre čemu se radi, ali ja kažem negde 5. septembar bi trebalo da bude taj plan i taj event, tako da ovaj, sam trenutno pripremama, što se mene tiče ja računam kao da radim meč 100%. Kako je tvoje iskustvo sa KSV-a i da li si ostao u kontaktu sa njima, da li će naravno, biti... Naravno, ja imam važeći ugovor s KSV-om na još dve borbe, oni su prezadovoljni sa mnom, imao sam čak i razgovor sa još onda, prošle godine u Zagrebu, nakon poraza od Kesika, imao sam razgovor sa Martinom Lewandowskim, koji je oduševljen sa mnom, oduševljen je kako me publika prati, pogotovo što zna prošlost između Srbije i Hrvatske i zna da je bilo i rata u Jugoslaviji, zna i da je bilo tenzija i nije znao kako će mene ljudi dočekati i onda kad je video, bukvalno je bio oduševljen i video je koliko mene ovde ljudi prati i vole, pogotovo mene i basketa. I ovaj, on je rekao da voli uopšte moj stil, moje meče i da su jako atraktivni i ovaj meč da je bio odličan bez obzira što sam imao peh, što nije prošlo onako kako sam ja zamišljao, da oni mene planiraju i opet kažem, nisam siguran, ali mislim da sam ja bio jedini borac iz regiona koji bi stajao u crvenom uglu, a to govori dosta. Sve su Poljaci bili crveni ugo, mi smo bili plavi, tako da oni su sa mnom imali velike ozbiljne planove. Naravno, to ovaj, ništa ne mora da znači, to je jako promenljivo u ovom sportu, kao i u svakom drugom sportu, uvek može da se promeni organizacija, uvek može da se raskide ugovori ili da se obnavljaju, ali trenutno kako stvari stoje, oni imaju prema meni super iščekivanja i sigurno ćete me vidjeti, mislim, na narednom KSV-u koji će se biti u Zagrebu. Ja nikad nisam ni sumnjao da ćeš ti imati dobar prijem u Zagrebu ili bilo gde, jer ti nikada se nisi isticao nekim trash talkom i nekim neprimjerenim izjavama. Pa, nisam ni ja očekivao, bilo je ljudi koji su bili skeptični, neki ovaj prijatelji koji su iz Beograda išta ono mečaje, ali ovaj, neki ljudi to zameraju, ali ja uvek kažem onako kako jeste. Ja imam ogromnu podršku u Beogradu, ali fascinantno koliko imam veliku podršku u Hrvatskoj, pogotovo najviše, čini mi se, čak i Splita dole, Dubrovnika, tu je takođe i Zagreb, dosta imam naravno iz Bosne i Hercegovine, dosta ljudi iz Crne Gore, Primorja dole, Podgorice, dosta iz Makedonije, stvarno ceo region i ovo, ja nikad nisam bio neki tip koji mislim da mene generalno ljudi prate baš zbog tih stvari što znaju da, što se kaže ono da sam real, znači nisam neki fake, ako me, ko me prati zna ono što na umu, to na drumu, uvek sam tu da osudim, uvek sam tu da nešto kažem, uvek sam tu za neke prave stvari, prave vrednosti, naravno nisam tip koji nešto, što ti kažeš, trash talkuje, ali isto tako ne ćutim nikome, ako neko ima nešto, naravno da to možemo uvijek da rešimo, da u oktagonu, ovaj, kako već, ili ćemo odgovoriti. Tako da stvarno sam zahvalan na tom velikom broju koji je u kratkom vremenu pogotovo eksplodirao od potpisa za KSV i poslovnog nokauta. I ovaj, meni je to super i ja se isto lepo osjećam i svakodnevno dobijam nenormalno podrške, poruka i svima se zahvaljujem mojim putem, ako nekad nekome ne stignem da odgovorim na poruku da se ne uvredi. Ovaj, stvarno cenim svačije vreme koje odvoji da meni napiše nešto. Imao si i par izjava koje se mogu smatrati, ajde da kažem političkim, mada to su ljudske izjave, vezano za lečenje dece i slične stvari. Tu država se nije baš
pokazala, u stvari nije se uopšte pokazala, i ti si to kritikovao. Da li si nekada imao problem, da li te je neko nazvao ili pustio neku poruku i dečko nemoj da pričaš? Pa znaš ako, iskreno ti kažem, Željko, dosta poruka dobijam i ovaj, mnogo više poruka dobijam od onih ljudi koji kažu svaka ti čast, jedan si od retkih koji ima smelost da kaže svoje mišljenje, ovaj, cenimo takve stvari, što se zalažeš za takve stvari, sad opet ja kažem, realno ja nisam nikako veliko ime u svetu sporta u Srbiji, imam mnogo, mnogo veći broj uspešnih sportista i poznatijih i priznatijih od mene, ali jednostavno vodim se onim. Ako svi okrećemo glavu i svi ćutimo, neće se ništa promeniti, apsolutno. Ja sam opet to što kažem, takav sam kakav sam, volim da iznesem svoj stav i mislim da me upravo zbog toga ljudi cene. Što se tiče dece i tih stvari, mislim, ja ne znam možda koji čovjek može ostati imun na tako nešto. Nikad nisam imao opšte afiniteta prema tome da se politički angažem ili slično, ali sam dobio recimo neke poruke, na tipa što se zameraš, to ti nije pametno, ulaziš na neku crnu listu, belu knjigu, nećeš sutra imati, ne znam, sponzor, nećeš imati mečeve. Znaš, možeš imati problema, možeš ovo, možeš ono, mislim, ja opet kažem, mene stvarno to ne interesuje, ja kažem onako kako jeste, mislim, sad je glupo da ja kažem ne bojim se nikog ili slično, nemam neke preteće poruke toga, ali mislim da opet kažem, mnogo mi je draže što eto uspijem da pomažem toj porodici, tom malom detetu, toj maloj Sofiji konkretno, jer sutra ćemo svi, pa i ti, videti kako to dete trčkara, igra se u parku s ostalom decom, školuje se, odrasta u neku zrelu ličnost, njeni roditelji su isto stvarno borci, neverovatni, mislim da će to svima, da kažem, ono, dati neku nadu, da opet postoji neka doza ljudskosti u nama i da jednostavno ne možeš da čekaš državu i ne možeš da čekaš neke stvari kad državi, to nije prioritet jednostavno, dok se mi ne ujedinimo i ne pomognemo drugima i ljudima pored sebe, ne gledamo svoje guzice, neće ništa promeniti. Ti si bio aktivan i u fondaciji Tijana Jurić. Ono što je meni zanimljivo, evo sad te je tvoju izjavu prenela i jedna nova, velika kuća, upravo sam rekao njihovo ime, ali nekako svi vi uđete u žižu tek kad njima to odgovara. Tako je, normalno. I to, taj detalj se meni ni malo ne sviđa. Mislim, taj tvoj potez je genijalan, naravno, preneli smo svi mi koji te pratimo. Ali sad se odjednom pojavljuje neka druga, neki drugi mediji, neka druga televizija i kao naš proslavljenje MMA. Ja nisam nikad video da su oni pisali o tebi normalno, mimo nikad, toga. Nikad, normalno. Znaš, i ne sviđa mi se politizacija toga što si ti pa, uradio. Pa clickbait je, nažalost, danas novinarstvo u Srbiji praktično da uz dužno poštovanje određenim ljudima kao i tebi i nekim drugima, ali ne postoji. Da. Mislim, jednostavno, alternativni mediji su danas oni pravi, kao što si ti, kao što je jedan Balkan Info ili neki drugi, gde ti možeš da dođeš da kažeš nešto bez cenzure. Ja ovo ne mogu da izgovorim nigde. I gde god da budem izgovorio, i sećam. Imao sam poziv i na Prvu, i na Happy da dođem, da pričam o nekim stvarima, vezano za pedofiliju, kad je gore bilo i nešto, ali šta ja da pričam? Šta ja da pričam kad jedan Igor Jurić ode gore i dođe na, ona je port paru, MUP-a, šta je? Državni sekretar je, mislim. Državni sekretar i nešto, i lupeta žena brani pedofile i ostalo, mislim. Ja iskreno i mogu se suzdržim ko Igor Jurić da ne kažem svašta u toj emisiji, da izađem iz studija, znaš. Tako da jednostavno smatram da nemam šta pametno da kažem ili da odem kod jednog Marića koji će da mi s nekim doskočicama tu da izvineš podjebava. Iako je on izvrstan novinar, inteligentan i načitan, ja znam da on zna više od 90% tih ljudi koji dovodi emisiju, ali mislim, znaš, spao je na nešto da ono sad dođeš ti tu mene i da podjebavaš. Razumeš, da li bi ja, ne znam, prebio, da li bi ja ovo, da li bi ono, mislim, znaš, kapiraš što ću ti kažem. Ma znam. To me ne interesuje, niti me interesuje da će sutra me pozove, ne znam, one, Dea, Šarapa, gostovim trenerom, me to ne zanima, razumeš, niti tražim takvu vrstu popularnosti, niti šta, iako opet ima, naravno, komentara, ovo radiš za follower, ovo radiš za ono, to me ne zanima, tako da, jednostavno, to je veliki problem. Zašto ti ljudi pravi ne dobijaju prostor, zašto nema uopšte pravih emisija, zašto uopšte nema bilo kakvog kulturnog sadržaja danas na televiziji, treba mislim da se svi zapitamo,
jer opet je očigledno i greška je u nama, ne bi se to serviralo da nema konzumenta, al tako. Meni stvarno nerealno je, evo, iznadio sam se, mada pomislio sam da bi to moglo se desiti, da ti neko kaže da te stvari koje radiš u korist naše dece, da radiš zbog popularnosti. Pa normalno, bilo je komentara, ono, serem ti se na pojas, baš je kao teško zarađen pojas, kao baš bi prodao neki drugi, mislim, i te baš gluposti. Baš jeste teško zarađen pojas. Pa je bilo naš komentara, ono, isto za, to za followerse, pa je bilo kako ja kradem novac, kao meni ljudi uplaćuju i to, mislim, znaš, ali iskreno ti kažem, stvarno me to ne dotiče ni sekunda, ovaj, retko kad i takve stvari podelim s ljudima, ali želim da pokažem opet da ima i ona mračna strana, gde ćeš ti šta god uradiš, ljudi će naći neko nezadovoljstvo. Ja opet kažem, nek je svako od vas poslao makar jedan taj SMS, mi bi to dete izlečili od dana. Znači, jedan SMS je bio 200 dinara, ja ne bi imao potrebe da se, da, mislim, ovo što radim je smešno, bilo je ljudi koji su mnogo više donirali novca od mene, i za koje se ne zna, i za koji su ćutali, ali danas si ti prinuđen da to radiš javno. Javna aukcija, javno da kačiš stvari, javno da okačiš primopredaju novca, šta god, jer ljudi će sutra, ako ja budem te opet za neko dete, oni će kažu, ha, možda je on ukrao te pare, znaš. I sad ti, šta god da uradiš, jednostavno ljudi su skeptični danas, da li te pare idu, ne znam, Šapićevoj fondaciji ili nekoj drugoj, ili idu stvarno tim roditeljima, da li da uplatim njima, da li da uplatim meni, da li, mislim, ja iskreno ti kažem, mislim da bi mi se ruke osušile da uzmem dinara od toga. Jer i sam znaš da imam ćerku i ostalo, da. Nikad u životu ne bi, leba nemo da jedem sutra i što kaže za lekove da mi treba, ne bi uzao tako vidi, nešto. Vidi, svako ko se od toga finansira, ja nemam reči. Nažalost, bilo je takve situacije da su krali te humanitarne kutije i za tu devojčicu i ostalo. I jednostavno, jako je teško. Mogli bi da pričamo o tome satima, ali prosto neverovatno na što je čovečanstvo spalo i na što je... dokle to ide, jednostavno, rupa bez dna koja ide dublje, i ti onda pokušaš da napraviš neki cim, trzaj, ali to je opet neverovatno da Srbija ima, ne znam, oko 7 miliona stanovnika ili 8 sa dijasporom, i da tom detetu trebalo neverovatno toliko para, 2,5 miliona, i da ne može da se napravi toliko SMS poruka za godinu dana ili šta god. Ali može da se glasa za ove kretene iz... Pa može, mislim, mi bi o politici mogli da pričamo do sutra. Ja opet kažem, nisam ja pljuvač samo sadašnje vlasti. Ja ne vidim ni neku specijalnu alternativu i ne mislim da su ni ovi drugi nešto puno bolji, znaš. To svi koji ulaze u tu skupštinu, opet samo ono što sam rekao pre neki dan i što sam okačio. Ja bih samo volio da pogledam tih, vidio sam izgleda tačan broj 157 tih narodnih poslanika da. Koji su izglasali, ne. Ja bih volio svakog od njih, znači kao što ti sad intervjuješ, ja samo kažem, molim vas objasnite mi razlog zašto ste vi zaokružili ne. Samo da čujem to objašnjenje. Što je još gore, Ilke, nisu glasali. Oni uopšte nisu glasali. Nije bilo ne. Nego nisu ubacili... nije suzdržani, šta? Suzdržani, da. Bilo je i ne, onda verovatno. Ne bilo je neki ne, ali ovi... Ali opet to je neverovatno. Kako možeš da pogledaš to dete, sutra i te roditelje koji bukvalno... Mislim, ja samo roditelj sam, pa se samo stavim u koš, jedan dan se probudim, kao otac te bolesne devojčice, znači zamenim uloge. Šta ti radiš? Znači, ustaješ svako jutro, otvaraš račun, da vidiš koliko je novca danas, koliko fali još, i razmišljaš šta ja danas mogu da uradim da pomognem svom detetu. Znači, da idem da lepim plakate, da idem da molim ljudi da vučem za rukav, da bilo šta radim da bi svom detetu uopšte podario život, uopšte da može da hoda, da bilo šta, da nešto. Jer to su jezive stvari kad ti znaš da dete može da živi maksimum do 2 godine. I onda sad ti razmišljaš i gledaš to dete sad curi i razumeš i onda se nadaš nečem i onda vidiš zadruga, bam, 6 miliona eura ili koliko već skupljeno, ovo skupljeno, znaš, neke pare se gađaju se s ovim onim avionima, kamionima, sa ti Range Roveri, znaš, ono, i da ne može, ja sam opet kažem, daješ u tim fondacijama, pa opet si veći patriot ako daš za svoju dete, će sutra ta deca biti zahvalna što ta država vodi računa o njima i oni će ostati da žive ovde i da rade za našu državu, neće ići da se školuju preko i da rade u inostranstvu i inostranim kompanijama. Da se vratimo na ono zarađen, lako zarađen pojas. Ja se sećam tog meča, gledao sam ga kao što sad gledam tebe. Ti si izašao sa polomljenom nogom i polomljenom rukom iz tog meča. Da. I onda ti neko kaže da ga nisi zaradio. Znaš šta, ja opet kažem,
Ljudi koji me poznaju stvarno, znači znaju da mi neko ponudi milion eura i za taj pojas da ga ja ne bi dao. Sve do trenutka nisam dobio dete i dok ja nisam počeo totalno drugačije da razmišljam i da mi emocije nisu na drugom nivou i ostale stvari i da želim da ponudim za tako nešto. Ta stvar nema vrednost za mene, zašto ja znam koliko sam platio i ja znam da sam u tom meču pobedio sebe. Nisam ja pobedio Mariniku, nisam ja pobedio, nisam osvojio taj pojas, nisam ja postao neki šampion, niti se ja osjećam kao ne znam kakav šampion, niti ja hodam ulicom, niti mene te stvari zanime. Ali to što sam ja uradio u tom meču, naravno uz pomoć svog ugla, uz pomoć stvarnih partnera, trenera koji su mi bili tada u uglu, sećam se Icko Kameni, Nemanja Milošević, Igor su mi bili, naravno Vaske i ovi su dobacivali sa strane, Vaske isto radio meč. Mislim, ono, to što sam uradio je preživeti da ti čovjek na foot lock, da ti lomi sve ligamente, uvrće nogu, da mi puca ahilo tetiva, da znam da me čeka operacija za koji dan, da znam da me možda neće biti neko vreme, pritom tebi kad neko uvrće skočni zglob, ti ne znaš da li to ide na koleno, da li to ide na prednje ukrštene. Pakao i jednostavno izdržiš sve to i onda ti neko kaže, jebim ti taj pojas. Nebitan je pojas kao pojas, poenta je ta emotivne vrednosti koje ona ima. Evo imamo društvo. Oho, gde si? Na čorčinu. To je to kad se radi live. Dođu i nepozvani gosti, ali dragi. Ti i ja smo se čuli posle tog meča i ne znam da se sećaš, verovatno se sećaš. Ja sam ti rekao da mi je žao, pošto sam Mariniku, samo da ne diram mikrofon, Mariniku ja našao, da. Što mi je žao što se tako završilo, da si mi ti prijatelj. Ali ti si rekao, Žeks, to je meč, to je život, to tako treba da bude. I kakve su, ono, jedno od najgorih pitanja, kakvi su planovi za budućnost? Planovi za budućnost, kažem ti, očekujem sad taj meč, očekujem svakog dana da vidim da će biti uopšte tog meča, šta se deša. Nažalost, ova korona i ove stvari, ne možeš ni da planiraš danas ništa. Jer sve to može da se izjalovi, da se u zadnjem trenutku nešto otkaže i ostalo, ali neću uopšte tako da razmišljam, da ulazim sa tim stvarima. Što se mene tiče, meni se život kao život gore u Švajcarskoj nije promenio, ja radim, treniram, porodica najnormalnije funkcioniše i kako se zove, bila je priča će kada sve opet doći negde u novembru u Zagrebu. Sad šta će tu da bude, opet kažem, ta korona može da izmeni sve, može sve da bude najnormalnije. Tu je i Megdan isto, čuo sam se i sa Aleksom Balašić koji je rekao da često dobije poruke, da su me se ljudi želeli da dole da me vide opet u ringu Megdana. Tako da ja sam otvoren i za Megdan, otvoren sam za KSV, otvoren sam i za druge stvari. Šta će biti, stvarno ne znam. Na meni je da radim, da ćutim i da treniram svaki dan. Čim bude nešto, ja ti javim. Dobro, dobro. Šta je to između tebe i novosadskih trenera kickboksa? Jednog si imao, to je Boba, sad si kod Zoleta. Pa mislim da je jednostavno Novi Sad, dobro, sad sam veteran koji ima daleko bolju školu kickboksa i bolje trenere i bolje jednostavno, ne znam, nevjerovatno mislim, da u Beogradu sem Sinđelića, Zvezde, možda kickboks kluba Voždovac ili Slagaću, nisam ni čuo nešto za preterano klubo, niti trenera, niti sam vidio da neko tako radi. Kao što recimo Zoki radi, taj stil što mi se sviđa i da ima takve borce kao što su Ninja i Jovan, to su stvarno dva momka koji su nevjerovatne ubice i ljudi koji ljudi koji ne znaju, nisu čuli za Ninja i za Jovana, treba da pogledaju i da stvarno vide o kakvim se tu prospektima svetskim radi. Da. Ima još klubova u Beogradu, u Novom Beogradu ima konkretno 2-3, ali dobro, stvarno su ovo treneri koji su vrlo, vrlo dobri, vrlo poznati, napravili su odlične borce. A znaš, ako ja sam Zokija, čuo sam za njega, znao sam za njega, ali sam prvi put video na Megdanu Nidža Todorović je radio Megdan i kad sam video kako taj momak radi, onda sam malo gledao drugi borce, onda sam video malog Jovana i ocu. I onda kad sam vidio šta ti momci rade, šta je on napravio od njih, sačuvaj Bože, ono, ko god može da nađete na Instagram njihovu stranicu Zoran Bačulo Warrior Gym, pogledajte kako ti momci udaraju fokusere, kakva je to posvećenost, koja je to brzina, snaga, kako to izgleda, neverovatno.
jednostavno sam rekao, to je to, ja želim ovaj stil, meni treba, ja želim ovo, želim da dođem kod ovog čoveka, nisam imao nikakav problem da kontaktiram Zokija, da pitam koji su uslovi da ja dođem ovde i počeli smo vrlo brzo saradnju. A danas si radio samo ruke? Danas sam radio, da, samo boks sa Zokijem. Ovo, pa mislim da je boks ključ za stand-up svega, mislim da se noge kasnije lako nadovezuju, mislim da su ruke neki 70%, noge se lako nadovezuju, tako da uvek gledam da su mi ruke ucentrirane, oštre, a noge, u principu, ja sam i talentovan za nožne tehnike, to mi nije toliko teško i ne pada mi toliko problematično. U ostalom, to si pokazao na KSV-u. Da. Da li je onaj question mark naučen ovde ili si ga znao i ranije? Pa, znaš šta, ja opet kažem, dosta sam stvarno talentovan, nije meni niko sad konkretno pokazivo, ta tehnika se radi tako i to je to, ja sam uvek imao, uvek sam znao šta hoću, uvek sam imao taj neki osjećaj, falila mi normalno na početku ta neka automatizacija pokreta koju sam prvo dobio u klubu Viktori kod Globe, kasnije sam sa Zokijem, naravno i sam sam nešto improvizovao i radio sam ga ja često i na sparinzima, na treninzima, znaju, to je moj sparin partner, ja sam često na njima prodavao te fore i nema šta, lego je savršeno i ostalo je, što se kaže danas, već istorija će biti jedan dan. Rekao si da imaš dobru koordinaciju nožnih udaraca, verovatno malo ljudi zna da si ti bio košarkaš i to vrlo perspektivan pa, kad si bio mlad. Da, dosta košarkaša, naš, mi smo izbalansirani, dosta smo u tom stavu, naša kretnja je jako dobra, nekako smo ono, all round, imamo koordinaciju pokreta, od skakanja vijeća, od svega, te kretnje, distance, osjećaja. I mislim da mi je ta košarka jako puno pomogla i dosta ljudi već sad dolaze iz košarke, iz fudbala, iz rukometa, iz drugih nekih fudbala isto, od fudbalera isto ima dosta, prelazi na borački sport, na MMA, tako da mislim da je ovaj, to ima sigurno dobru stvar, ima sigurno nešto dobro, znaš, nije samo ono, pređu ljudi iz karatea, judoa, brazilske džiu-džice, znaš, dešava se taj transfer kod mene i mislim da mi košarka nije ništa odmogla tu. Naravno, da sam možda krenuo malo ranije da treniram borilički sport, bilo bi vjerojatno još puno bolje, ali što se toga tiče, košarka mi je vjerojatno donela tu moju kretnju koja je onako, da kažem, specifična za moju visinu i za moju kategoriju. Pomenuo si Nidžu i Jocu, oni su stvarno nevjerojatni talenti, nevjerojatni borci, ali ono što je meni zanimljivo, nisi sparingovao s njima. Nisam još sparingovao, nažalost, toko mi je pretrpan uopšte ceo plan, imamo dva MMA sparinga, imamo toku nedelju u Beogradu i u Pančevu i sa momcima i onda svaki dan se radi neki drillovi, rvanja, tehnike, sparinzi, ali ne radim ni sa kim fokusere, nemam nikog da me ono ucentrira, da radite neke specifične stvari, onda mi Zoki dođe, da kažem, kao trening, kad ga uzmem, ono, uzem kao lakši dan, dođem kod Zokija i zajebem se, pošto on me masakrira svaki put, dušu ostavim ovde. Odlično mi, što ne znači da neću dolaziti da učim od njih. Ja opet kažem, nisam ti borca, to znaju momci koji treniraju samo u sali, koji ima problema da amatere vuče za rukav, koji se tek nadograđuju i budu profesionalni borci, kad nešto rade bolje od mene. Ima jako puno i amaterskih boraca koji su bolji u nekim segmentima od mene. Tako da mi neće biti problem ni da pitam ni Nikolu ni Jocu da mi objasne neke stvari, mi pomožu. Sa Nikolom sam radio u Ahileju kad je dolazio, čini mi se, na treninge, ali smo radili neke tehničko-taktičke neke drillove i uslovne sparinge, nismo sparingovali. Mada mislim da bi dobio ozbiljnu ponosu kad bi sparingovali. Verujem. Zato što se ovde, ovo je jedini klub u kojem se sparinzi rade 100%. Obično je to kao radite 30-50%, oni rade 100%. Pa da, oni generalno vole malo tvrđe da jače da sparinguju. Opet kažem, kickbokseri ceo život radi samo ruke i noge, od njima ne preti opasnost za druge stvari. Naš gard, naša kretnja, naše opšte rukavice, oprema je drugačija i te neke stvari, tako da je malo naš stil drugačiji, drugačije se to sve upakuje, ali mislim da je to njima normalno, ko dobar dan, tako da njima to vjerojatno nije toki problem, možda bi nama bio veći problem, to je sigurno bi nama bio veći problem kad bi se svaki dan tako rokali, jer bi onda i vjerojatno bili mnogo istrošeniji povredi, jer i na rvanje na džiu-džici i na MMA-u kad se radi s malim rukavicama, to isto onako nije baš sjajno kad radiš sparing s malim rukavicama. Sad ja obično ne volim da postavljam ova pitanja, ali samo po sebi se nameće Roy Jones i Tyson, sprdnja, jel?
to su meni dva omiljena boksera. Baš mi je sad ono problem da ih gledam. Roy Jones je stvarno doktor boksa. Taj stil je opet više preferiram, više mi se sviđa i lepši mi je Tyson uopšte kao figura. Kad se pojavi negde, taj ubilački instinkt nema niko ni dan danas. Sad, da li to, ne verujem da to radi, pogotovo Tyson, sigurno ne sad iz finansijskih razloga, jer on je stvarno čovjek trenutno u jako dobrom finansijskoj situaciji sa tim njegovim Tyson Ranchom i sa tim podcastom i sa svim živim. Roy Jones, koliko znam, jako često ide i u Rusiju, drži seminare, drži trening, ima svoje klube, mislim da i da je ono, ali to su jednostavno ljudi koji su boks. Oni su boks, bukvalno, kako bih ja rekao. I dobro, što da ne, to je neki egzibicioni, kažem, meč na 8 rundi, mali da koliko može biti egzibicioni, kad vidiš Tysona kako udara one fokusere, ne bih volio da mu držim fokusere. Da, ali da navodno su zabranjeni jaki udarci. E, to ne znam, vidiš, ne znam kakve su klauzale u ugovoru, ne znam da li je to iscurelo, to je više sad nova informacija za mene. Pa dobro, nešto, oni imaju određeni broj godina i mislim da bi bilo glupo da se sad kao vraćaju karijeru neku, ali mislim da je opet to poslastica da vidiš opet Tysona da ulazi u ring ili Roy Jonesa, to je stvarno spektakl. Tvoj omiljeni borac, Conor McGregor, šta... Nije on moj omiljeni borac, jedan od ali da ga volim. Da. Volim. Nemam problem to, pošto sad ljudi vidim kad nešto, prvo su ga volili, pa odjednom sad ga ne vole. Znači, ja ga volim i opet kažem, volim sve ono što je real. Znači, volim i braću Diaz, volim i Masvidala, volim ja i George St. Pierre koji je dobrica. Znači, ono kakav si, ja to volim. Ne volim one koji su, recimo, kao Colby Covington. Znači, jedno ovako, drugo pred kamerama, glumiš Conora, znaš, marketing, ovo ono, ne stoji. Šta da kažem, mislim, nemam pojma, volio bi da je drugačije sad njegova karijera išla. Mislim da je ostao dužan još publici i da je mogao još mnogo toga da napravi, ali s druge strane ga i razumem, mislim, ono. Dobio sam jednu poruku u inbox od jednog boks i kickboks trenera i kaže, nas 10 je gledalo meč namešten sa Seronom. Kaže, 100% namešten meč. To je glupa priča. Prvo, ljudi ne znaju da Seroni, kao i Seroni, uvek puca pod pritiskom. Uvek je sve te meče koji ga dele na korak od pojasa, da bude broj 1 kontender, izgubi. Uvek je, ono, gubio od, ima problema sa Diazom, ima problema sa Anthony Pettisom, sa svim kontrašima ima problema, sa svim ljudima koji krenu jako od starta, kao što i Darren Till i ostalo, isto on je kontraš, ima problema. Nema šta, Conor je izašao gde ko puška, ono, izašao upucao ga, bukvalo. Nema šta na tom nivou, kak je to crno nameštanje meča, pogotovo on, koji je prekaljeni borac sa toliko bonusa, toliko nagrada, toliko nekih ono titula, ono, najviše nokauta nogom, ne znam koliko borbi, najviše završ, najviše nokauta, ne znam ja šta sve ne drži čovjek, da se izblamira i da se proda za neku cifru. To. Da uništi karijeru, mislim da to je smešno. To samo ljudi koji ne kapiraju ovaj sport ne znaju da je to nerealno, totalno. U kom pravcu može da ide tvoja karijera, s obzirom na to da si došao do KSV-a, koja je najjača evropska organizacija, jedna od najjačih svetskih? Da li očekuješ eventualno posle tog ugovora još neke ozbiljnije ugovore? Da li ima nekih naznaka? Pa naravno da ima, mislim, ja ukoliko dobijem dobar ugovor od KSV-a, želim da ostanem u KSV-u. Meni se KSV još od 2013. ili 2014. kad sam osjećao prvi put sa basketom, to mi je bilo ono, uf, ovdje bi volao da radi. Kako oni dočekuju borce, kako njihova publika prati borbe, edukovani su kao publika, znaju tačno šta se dešava u svakom segmentu borenja, da li u žici, da li u parteru. Kao nacije su onako ratoborni, slični su nama, dobro plaćaju borce, sponzori, cela ta gala, ono, 15-20 hiljada ljudi, taj ambijent, svaki meč je kao neki film, najave, stvarno je ludilo, meni se to mnogo sviđa. Naravno, UFC neki da kažem, da, ono, svima negde to, kad krenu treniraju, neka kruna karijere, neki kao pečat, kao NBA u košarci, UFC Amerika i to, ali trenutno sam zadovoljen u KSV-u i trenutno sa ovim ugovorom koji imam u KSV-u sigurno bolje prolazim nego u UFC-u. Tako da, nažalost, ako bih slagao da nije sve o parama,
radili bi me često i džabe, tako da trenutno sam zadovoljan s KSV-om. Da li će jednog dana se nešto otvoriti, da li ću želiti da odem u UFC ako dođe ponuda pa će otići, da li će nešto biti, da li će dolaziti do razlaza s KSV-om, sve je to za ljudi, sve je to normalno. Meni je u interesu sad KSV i želim da ostanem tu i mislim da imam šta da pokažem i naravno da bih volio jednog dana da budem šampion KSV-a, pa onda možemo da vidimo dalje šta će biti. Šta misliš dokle može Rakić? Može li do pojasa? Sigurno. Ja sam ubeđen u to 100%. Ja verujem da taj, ako neko može, to je on. U toj kategoriji to je on. Jer Jones polako, da kažem, u nekom blagom padu. I to je apsolutno razumljivo, toku godina vlada. Treba i taj čovjek nalaziti motivaciju. Rakić je čovjek koji konstantno grizi iz dana u dan, koji ima neverovatnu radnu etiku, disciplinu, neverovatno ulaže u svoje kampove, to se može vidjeti, evo sad i u ATT-u dovodi sparing partnere, jako puno ulaže u sebe i mislim da ćemo se to vratiti. S druge strane, kad pogledaš UFC, uz Romera i Paola Costu, ko ti je najbolji atlet u celom UFC-u? Pa za mene on. Da, da. Kad pričam s razmerno kategorija. Mm. Znači, njegovi gabariti, visina, težina, raspon ruku, snaga, brzina, sve, jednostavno u toj kategoriji meni je on i fizički i intelektualno kao borac, mislim, može daleko dogora, pogotovo što ima tu radnu etiku, naravno, uz malo sreće, uvijek treba neke stvari, eto, meni nije poraz, ja ga ne računam kao poraz, i mislim da on može. Ne mislim da je to sad ova godina, ali da li je to sljedeća godina, da li je ona tamo, vjerojatno ona tamo, mislim da je upravo on taj, ukoliko John Jones ostane tu, da će ga on skinuti. Ja verujem u to i mislim da bi to bilo baš odlično i za našu scenu, i za region, i za medije, i za sve nešto. E, to je ono što sam ja pričao još pre 5-6 godina. Dok mi ne dobijemo nekog UFC, naravno sad će neko napisati, ali on je borac iz Austrije, on je dečko izjašnjava se kao Srbin, što izlazi sa austrijskom zastavom, to je druga stvar, možda se to i promeni jednog dana, ne znam ja kako to funkcioniš, možda sutra, možda sledeći mjesec izlazi sa srpskom zastavom. Može, realno, zato što nije amaterski, da. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti, to je ono što nam priča, dok mi ne dobijemo nekog svetsku, neku zvezdu, nekog šampiona, ovdje će mediji, televizijski prenosi, sve to biti na nekom njemu, čim se dobije, kao što je Đoković radi u tenisu. Naravno, Đoković je, ono, teško će doseći neku taj nivu bilo kom sportu, ali daje neki primjer. Znači, čim to bude, odmah će sve da skoči. Interesovanje medije, interesovanje sponzora, interesovanje klubova, financija, svega. Ja bih volao da budeš baš ti to što si naveo. Pa dobro, volao bi i ja, slago bih ne bi normalno, ali pitao si me za Rakića i mislim da je stvarno on taj. I ne bi mi bilo ni trunku žao što je to ona, ne ja. Znači, tako da uvijek njega i Roberta Soldića izdvajam kao dva najperspektivnije, dva daleko najbolja balkanska borca trenutno. Upravo ovo što je rekao, čini Ilkita velikim. Ja ti se zahvaljujem još jednom na intervju. Korona fist. Korona fist, da. Mi smo uvek u kontaktu, često se čujemo i bit će još intervjua. Evo sad sam te zatekao ovde u Novom Sadu i nadam se da ćemo se družiti još mnogo godina. Pozdrav tebi i pozdrav svim prateljima u Klinču.